pozdrav svima. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako da uvek prepoznamo koja je nauka u pitanju, o kojoj se nauci radi kada imamo nekoliko informacija vezanih za nju. Pa da krenemo polako. Ako je zeleno ili mrda, to je biologija. Ako smrdi, to je hemija. Ako ne funkcioniše, to je fizika. Ako je neshvatljivo, to je matematika. Usput i ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Nastavljamo dalje sa otkrivanjem o kojoj nauci je reč. Ako je nešto besmisleno, znajte da se radi o psihologiji. Ako je nešto neostvarljivo, to je ekonomija. Uskoro nastavljamo sa novim klipovima, a do tada pozdrav i sve najbolje.